I pozdrav svim youtuberi, sa vama Glafotk i kao što vidite danas nastavljamo preživljavanje, ali sad igram ovog puta preživljavanje 4, hajmo da vratimo na normalno podešavanja. Pitate se zašto imam 33 ovog tepiha, pa zato ljudi, ja sam igrao možda pre snimanja jedno 10-15 minuta i sakupio sam, evo vidite zbog čega. I tu dobijete 3 bukvalno i samo odete do craftinga i ljudi, evo, tu dobijete, znači od 2 ove vune dobijete 3 karpeta i to je, imam sada 36, znači ljudi, mnogo je dobro, preporučujem svima da kupite ove makaze, šalim se ljudi malo, evo i ova ponovo, hajde bre, i samo kad priđete ovci i pisat će vam share, ali sada ona se, evo ga, ošišali smo je, dobili smo jednu što je ekstra i hajmo ponovo da iskraftamo tepih, ok, i tu ovcu kada ošišate ljudi vi bukvalno ponovo se stvori krzna i tako sve vrtite u krug i ljudi ne znam koja bi bila tema ove, evo vidite, završio sam i pod, mislim nisam ubacio ovdje 2 kocke, to ne znam šta da radim, evo vidite, tu sam malo još, evo, ubacio sam baklje, nisam puno toga dorađivao, evo ljudi, kao što možete vidjeti ovdje ako se sjećate je bio samo kamen, ali sada sam ubacio i tu neobrađena drva što je ekstra i sada ljudi sam razmišljao da ubacimo ovako neke deliće, to jest da uradimo kuću. Ok, 8 će nam trebati, ok, tako bismo mogli nekako, ok, tako nekako da, bit će cool, ok, tu ćemo samo sa prednje strane, ok, taman, imamo, to jest simetrično je, ok, ekstra, znači kida, ono, ekstra i možemo da odradimo ovako, da napravimo to, ok, i hajmo, možemo to, ne, postavio se slučajno, izvinite, pa da, to tu treba, ekstra, ok ljudi, možda bismo mogli, ne znam, ne, to je već ružno. Ok ljudi, u ovoj epizodi znači uređivat ćemo kuću, to jest u sljedećoj epizodi pravimo krov. Da ljudi, ok, sada to nećemo gnjaviti, hajmo da napravimo, ovog smo napravili pećnica, evo ne mogu da pokupim, hajmo da ostavimo, ok, trava, da to isto ljudi možete dobijete od makaza, što je efikasno, možete postaviti travu ono ispred kuće, ne morate da pravite bon ili tako neke smicalice. Ok, možemo isto da ljudi da odradimo ovako neke, kao da nam tu bude kuhinja. Ok, i da tu ćemo staviti trapdoor. Da, trapdoor i evo ljudi, da, cool kuhinja, da, mnogo mi se sviđa i tako je efikasnije. Ok, pa sada šta bismo mogli još da odradimo, to je da stavimo, ne znam da li bi, ok, malo mi je zalagao, ok, možemo i to, hajmo više malo da napravimo trapdoorova. Ok, ne znam koliko smo napravili smo 16 komada, ja mislim da će to biti dovoljno. Ok, malo mi lagalo, nema veze. Ok, ekstra će da bude ljudi, ekstra. Hajmo tamo i sa one strane da nam bude simetrično. Ne, treba nam sekira, evo sekira. I da, obvezno pišite, vidite da imam novi intro ljudi, da, znači intro mi se potpuno svideo, odmah na prvi pogled, ljudi, znači intro kida. Ok, hajmo sada tamo da postavimo, ok, da ljudi i obavezno posjetite kanal Vanja Nedeljković, i da, Obrat Games,
hajde, malo mi laguje ljudi, pošto internet mi je nešto, povezan sam na internet. Nema veze, ok, i hajmo to tu, ne, ostali smo, ok, hajmo to da zatvorim. Ne, uništili smo kuću. Ok, ekstra ljudi. Evo, i gore ćemo isto postaviti, hajmo gore. Ok, i ljudi, ja ću sada malo ubrzati taj proces. Evo, pauziram. I evo ljudi, krećemo, mislim odpauzirali smo i vidite kako sam sredio tu moćnu kuću, vidite. Pišite mi u komentarima da li je lepa, evo sa svih strana sam znači postavio ove stepe. Ne znam ljudi da li ovako da skratim kuhinju, ok. Ne, bre. Ok, sada ćemo da vidimo kako će to izgledati. Ok, ajde bre. Šalim se malo ljudi. Evo ga, ok. Ne znam da li je ovako nešto bolje, mislim da mi je ovako nešto mini kao lepše, ali hajmo da ostavimo to tako. Ok, to postavimo i samo da vidimo da li može da kao što sam mislio, hajmo da ostavimo to tu okno, da idemo potisne ploče da napravimo, ok, da ostavimo onda i ove što nam neće trebati. Ljudi, nikako ne mogu da se organizujem, što je loše. Da, može, nekako je lepše ali neću preskakati ljudi. Ok, koliko nam treba? Znači imamo sada... Ne. Hajde, kopaj. Ok ljudi, i bacite neki naravno like, share i subscribe. Ok, i evo ekstra. Hajmo da izađemo. Ok, evo izašli smo i evo vidite kako je to lepo. Mogli bismo tu da napravimo neke stolice, da, ne da preskačeš. Ok, da neke stepenice da stavimo. Ovako, tu kao da stavimo neki, evo, to može tu i da, to može tu. I onda ne znam da li možemo da stavimo, čekaj, gdje mi je zemlja? Ovo ekstra imamo 3 zemlje. Ne znam da li će tu rasti trava, ali nema veze. Biće lepo, znam ljudi šta ću da uradim tu. Sa tom zemljom. Ok, idemo da napravimo, šta sam htio da napravim? Da, treba će nam, to se pravi od stikova, mislim. Da, ekstra, evo, da napravimo to kao naslon da nam bude. Ok, ova epizoda znači nosit će naslov uređivanje. Ok, evo, to tako da stavimo. Evo to tako da stavimo ljudi, da bit će ekstra. I možda bismo mogli neki stočić i da, hajmo tepih. Ok, ne znam sad kako bih mogli da dekorišemo to. Ok, znači bit će još onih. Znači bit će još tepiha, nemoj da se brinete. Ok, ne, mogli smo ovako. Ok, hajmo to sve sada. Ok, ajde brže malo. Ok, i hajmo... Mogli bismo tako nekako. I da, bit će obojiću tepih, naravno. Naravno, bit će tu nekih bojanja tepiha, pa sve do... Ne znam ljudi, razmišljao sam da li da ubacim ovdje između, pišite mi u komentarima naravno, da li da ubacim tu umjesto ova dva na svakim prozorima, da ubacim po neku vunu. To bi bilo ekstra ljudi. Ok, za sad ovo izgleda ružno ljudi, kako vi gledate na to, ali onako bit će ekstra. Ok, hajmo tu, ne. Mogli bismo u kuhinju, da. Ponovo sam preskočio, da.
Ok, da, tu možemo kao kuhinju. Ok, i ljudi, gore ćemo još da uređujemo, da, ali naravno bit će još uređivanja nekih epizoda. U sljedećoj epizodi ja mislim da će biti samo krov, pošto krov oduzima dosta vremena. Vidite kako lepa kuća, nema šta. I hajmo da vidimo, nemamo tu ništa. Ok, vidite pun sam, znači pun mi je inventory. Znači nikako to da se nakanim da ostavim. Imamo još ovih drveta neobrađenih. Ok, mogli bismo, šta bih još mogao. Ok, da ljudi, ovako ćemo. Idemo gore da ostavimo krevet, da. I da ubacimo možda po još neki chest, da, tako nešto. Razmišljao sam tu da mi bude krevet, ne, da mi bude krevet. Može tu, da. I onda ljudi, mi, ok, hajmo mi da napravimo crafting tu, da ne silazimo dole, znate. I, ok, ljudi, tako da odradimo nešto na tu foru i ljudi, hajmo još malo, treba će mi, da, ne može mi stane, i, ok, možda bih mogli, da, ne može da stane to, onda ništa, neka ga zasad to tako i da ostavimo polako mi neke stvari. Evo ljudi, ja ću sada pauzirati pošto to ostavljanje stvari mnogo smara. I evo ljudi, vratili smo se i setio sam se šta još mogu da uradim. To je da sa ovim makazama, evo ovako, možete da pokupite to što je ekstra, ove grane. Evo vidite kako kupite ovu travu. Samo pritisnete i evo je trava. Evo je, ok. I hajmo u kuću da postavimo te stvari. To sam mislio ovdje nekako da mi bude, ok. Da, to tu da mi bude, ne znam da li travu, možemo travu, ali bilo bi ružno da ljudi, šta još možemo da uradimo, ok, i da, hajmo da uzmemo trapdoor, evo ga trapdoor, to mi treba, možemo i ovaj cvet da uzmemo, da, mislio sam ovako da uradimo, da ljudi, da, može, ekstra ljudi, znači ekstra ljudi, samo, izvinite, i evo ljudi, vratio sam se, evo vidite kao što se, to jest smrkava se, evo već pala je noć i mi bi da odemo da spavamo. Ja ću sada pauzirati, da, zaboravio sam da mi je gore krevet, ja, kako sam glup. Da ljudi, i hajmo do gore da odemo, ok, za malo da upadnem dole. I obavezno ostavite neki like, share, subscribe i uzvraćam subscribe za subscribe i hajmo da legnu na spav. I evo ljudi, vratili smo se i da polako završavamo. Da ljudi, i hajmo ovako. To bi bilo to za ovo preživljavanje epizoda 4 i ako vam se svidio video, vi ostavite naravno like, share i subscribe, samo nemojte dislajkovati i ćao ljudi, ćao!